Ja sam Andreja Dobrijević i danas u Temerinu snimam BT reportažu o manifestaciji Prosto ko pasulj. Ja sam Ana Kaplarević i danas u Temerinu snimam BT reportažu o manifestaciji Prosto ko pasulj. Andro! E, jeste da je Temerin mesto susreta, ali šta ćeš ti ovde, aj molim te, objasni mi. Pa ja sam došla da snimim reportažu o pasuljadi. Pa ja sam došla da snimim reportažu o pasuljadi. Nemoj da pričaš da su nas poslali da snimimo isti događaj. Pošto je to takmičenje u pripremanju pasulja. Ajmo mi da spremamo pasulj. Pa da im pokažemo da možemo da napravimo i odličnu reportažu. I dva vrhunska pasulja. Ko spremi bolji pasulj, on neće morati da pojede ovu papričicu. Dobro, hajde. Nije puno ljota. Ništa, idemo onda odmah na vašarište. Slažem se. Dogovoreno. Idemo. Šarmantna opština u jugoistočnom delu Bačke udaljena je samo sat i 15 minuta vožnje od Beograda. Temerin je, između ostalog, prepoznatljiv po gostoljubivim domaćinima, predivnim prirodnim predelima, autentičnim salašima i bogatoj gastroponudi. Jedan od događaja koji je najposećeniji je takmičenje u kuvanju pasulja koje je ovoga puta okupilo više od 220 ekipa iz Srbije i regiona. Na vašarištu, mestu idealnom za održavanje manifestacija pod otvorenim nebom, dobrodošlicu nam je poželela direktorka turističke organizacije opštine Temerin, Jelena Radić. Temerinska pasuljada je postala prepoznatljiva širom Vojvodine. Tradicionalno se održava svake godine u junu na Temerinskom vašarištu, najlepšem vašarištu Srbije. Svake godine imamo sve veći broj prijavljenih ekipa, sve veći broj posetilaca. I mi se vodimo onim dobar glas daleko se čuje, ali u našem slučaju to je zaista tako. Danas nam baš sve ide na ruku. Divno vreme, sunce sija, ekipe vesele, raspoložene, takmičarski nastrojene. Ja više ništa ne bi dodala, samo ovako da ostane i ne može bolje i lepše. E sad ja moram da pitam, da li nas dvoje možemo da se takmičimo u pripremanju pasulja? Kako ne bi, ovde ima toliko ekipa dobro raspoloženih koji će vas jedva dočekati. Kome god da priđete, dočekat će vas raširenih ruku, jer mi Temerinci smo takvi. Nas je lako zavoleti, a i vi ste takvi i lako ćemo se uklopiti. Pa sve dogovoreno, znači vodite nas kod ekipa i moja ekipa da pobedi. Vidjet ćemo kako se pokažete, ne obećavamo ništa unapred. Dame imaju prednost. Ana se prva susrela sa članovima svoje ekipe. Dobar dan. Ovo mora da je vođa ekipe. Pa kaže Ana, tako, Tira, drago mi je, Andreja, ili Pera, naglasak. Andreja tražio dobije ekipu koja će da osvoji prvo mesto, ali boga mi ovi pehari sugerišu da sam ja izgleda bolje prošla. Izgleda smo pravu ekipu našli. Pa, potrudit ćemo se, ne zna se nikada, ali zato smo došli. Zato smo došli. Posle malo duže šetnje i Andreja je pronašao svoj tim. Mene su poslali kod vas. Dobar dan. Dobrodošli. Andreja, bolje vas našli. Drago mi je. Je li ovo ekipa? Ovo je naša mala, ali odebrana ekipa. Nismo još svi tu, ali polako se sakupljamo. Je li pobeđujemo? Pa naravno, kao i svake godine. Šta nas dočekuje ovde na vašem stolu ovako? Evo, od pehara za gledanje, a za degustaciju ovo je sve ovde što vidite. I još ima pride svašta nešto. Tradicionalno jelo, leba, masti, paprike, luka. Eto, a ovo su sa sela proizvodi domaći. Znači, vas pasulje najbolje? Najbolje u celom regionu, ne samo u Temerinu. Jel znate da ako vi ne pobedite, odnosno ako vaš pasulj ne bude bolje od pasulja koji priprema moja koleginica, da ja moram da pojedem ljutu papričicu? Naravno, to se neće desiti. Prvi uslov je da obučete našu majicu, to je naš dres, i krećemo u spremanje pobedničkog pasulja. Slažem se. Jel mogu ja da očekujem da ćemo jedan ovakav da podignemo danas? Da će Bog, ja mislim oče. Ja pobedim svog kolegu Andreju. Sa srećom da nam bude, ili tako? Da će Bog da bude sa srećom. Pre zvaničnog otvaranja manifestacije, predstavnici svih ekipa okupili su se ispred bine na zajedničkom fotografisanju. Ajmo sad svi kurije na pozdrav!
Nama ova manifestacija prosto kao pasulj je jako važna, s obzirom da smo mi danas domaćini ovako jedne gastronomske manifestacije. Mogu slobodno da kažem, što se tiče takmičarskog dela, to je najveća gastronomska manifestacija takmičarskog karaktera. I nama to jako znači, s obzirom da smo mi danas domaćini, bukvalno cele Srbije, i dolaze nam ljudi iz cele Srbije i regiona. I generalno, što se tiče turizma, tu dolaze borave, neke ekipe su došle i par dana ranije, ostaće par dana ovde i drago mi da je prepoznat Temerin po ovako jednoj manifestaciji. Možda sva deca ne vole pasulj, ali vole dobru muziku. Mališani su uživali u koncertu na kome je nastupila Mari Mari. Zaista je onako grandiozno, veliko i moram reći kulturno i divno organizovano. Uz dobar pasulj uvijek ide i dobra pesma i obrnuto, što bi se reklo. Pasulj je naše tradicionalno jelo koje svi naravno volimo. Ja mislim da nema čoveka koji ne voli pasulj. Kada baba napravi, ali uglavnom da, često jedem pasulj. Njen tata i moj tata zajedno kuvaju pasulj, pa će doći neki njeni drugari i neki moji drugari. Red je da se vratimo onome zbog čega smo i došli, pripremanju pasulja. Prva prepreka je čišćenje luka. Je li ima neki trik za luk, pošto plačem, nosim sočiva, ali može to nekako da sredi, kažu hladna voda? Pa vidite, koli, ovo je pogačar luk, taj ne bi trebao da štipa. Hajde da proverimo. To je pogačar domaći luk. Ajde, iz bašte. Aj, toga ima! Znači, ovde je komšijska saradnja na nivou. Najbitnije imati dobre komšije. Hvala, hvala. E, ono što mene interesuje, osim ovog povrća, će bude neko meso. A, bit će malo i mesa. Meso nam se krije ovde u šerpi. Krijemo ga od ostatka ekipe. To je naša tajna, tako je. Meso se dodaje u posebnom momentu. To naš kuvar Duško zna. On je stručnjak za kuvanje pasulja. Ana je očigledno rešila da pokupi tajne kuvanja najboljeg pasulja i od drugih ekipa. Na to nisam računao. Imam malo vremena da mi kažeš šta je tajna dobrog pasulja, da začinim i ja sa mojom ekipom. Pa je tajna dobrog pasulja da je prvo dobar pasulj i da u pasulji da je kvalitetno meso. A dobra paprika. Paprika je isto. A neka slaninica, nešto dimljeno ima li to? Dimljena slanina, dimljeno meso, kobasica, putkica, svašta tu može da se sastavi po ukusu. Momci, privuko me ovaj natpis gotiva teška, je li to gotivan basulj se sprema ili... Mi smo generalno gotivni ljudi, nas ljudi vole i mi se uvek gotivimo i volimo da jedemo, da pijemo i uživamo u tom. I posećujemo svakakve manifestacije, inače smo sa Manjače, obilazimo sve redom i živala Republika Srpska, Srbija i srpski narod i sve. Šta je tajna gotivnog pasulja? Tajna gotivnog pasulja je suvo meso sa Manjače. Srika mora biti sa Manjače. Ili drugačije, nema ni pasulj. A vidim da ste vi već zamezili dok ne stigne pasulj. Tako, izvolite. Tako, pa mora biti nešto pride, to je normalno. Mislim, pasulj je samo za takmičenje. Gde je između dva braka, jel pasulj će da prevagne na neku stranu, kako, šta se tu dešava? Dva imamo sigurno, jedan je već potpisao, drugi je, do duše mlada je trudna i drugi je potpisao, a treći se čeka. Pa. A šta se čeka ovde, jel ovde sve gotovo ili treba još nešto da se doda? Pa još malo da dobije taj konačan ukus. Ajde, ćete mi malo pokažete kako ja to mogu da promešam. Evo, gospodine Ranko, ajde. To je doktor Ranko, pasulj. Doktor, dobro, doktore. E, dobro. Je li paprika tajni začin ili ima nešto drugo? Imamo mi tajni začin. Mnogo više. Kotlić po kotlić, našla sam se tik do Andrejinog štanda, gde su me dočekale nataljske pasuljice. Ja sam svratila do vas, vi ste komšije sa ovom ekipom, gde je moj kolega Andreja. Ja se nadam da ćete vi biti bolje od njih. Ej, mi smo kandidovani na naše treće mesto i drugo mesto. Njih puštamo na treće... Nemoj da ih puštate, ma nemoj da ih pustite nigde dole. Bar za jedno mesto. Ako smo mi na prvom, onda možete. Tako je. Šta ima sve u ovom vašem pravom pasulju? Slanina, ima papaka, domaća polenica, malo kobasica,
Znači, malo sveže papričica. Rišljavo. Jeste, boga mi. I pasulj, gradištanac. Gradištanac, to je najvažnije. Da, tako je. Ana ništa ne prepušta slučaju, čak je i od pripadnika veterana 63. padobranske brigade pokušala da otkrije recept za čuveni vojnički pasulj. Vojnički pasulj je poznat samo po tome što ima jedan od osnovnih začina, a to se zove druženje. Jer u principu pasulj kao pasulj nije ništa specijalno, ljudi, da ne bi pravili famu sad oko toga. Radi se o najjednostavnije mogućem receptu, ali se radi na veliku količinu. I tu dobija malo na aromi. Stvarno bih želeo da pohvalim organizatore, jer ovo što su oni ovde napravili i ovo što se ovde dešava danas je stvarno vrh što se tiče organizacionog dela masovnih manifestacija. I pored mojih diverzantskih sposobnosti, nisam uspeo da saznam koji tajni sastojak je pripremila Anina ekipa. Kako je stanje na terenu? E, ja sam malo obišao ovih 200 i kusur štandova i ljudi su se odlično pripremili. E, kako mi sada da pobedimo žiri, odnosno da ja ne jedem onu ljutu papričicu na kraju? Šta ima naš pasulj? Naš pasulj? Pa ima specijalnu papriku. Dobro. Paprika koja je odležavala nekoliko godina, sušena na vetru, prirodnim putem, tako je, ručno mlevena, specijalno pripremljena za ovo takmičenje. Pa to nema da se nađe ovde, ali tako? Nema ovde, nema. Mi je tucali. Pa meso? Meso isto unapred pripremljeno? Meso napred pripremljeno, tako je. Je li isto iz rasadnika? Tri puta dim, jeste, to je to. To je prase. To je prase koje je gajno kod nas u rasadniku. Samo je paslo, je talo. Makirano, negovano, sve lepo. Čekaj, jelo, kukuruz samo. U tu čas da mi nazdravimo. Ajde, ajmo. Čekaj. Pero, nije da ja sad sumnjam, ali ja sam malo obišla štandove, videla šta ljudi rade. Svi su prezadovoljni, svi kažu njihov pasulj najbolji, svi imaju neke tajne sastojke. Ste vi dalje sigurni da smo mi najbolji? Ne, ma greške, ovo je 100%. Znači, evo jedan mali sastojak tajni i završam. Mogu ja sad da dodam? Možete, možete. Je li dobra ova količina? Ovak? Odlično. Naravno da ne mogu da vam otkrijem koji je tajni sastojak, ali se nadam da će biti presudan za našu pobedu. Gde ima dima, ima i vatre. A da bi se vatra zadržala tamo gde je predviđeno, tu su vatrogasci iz Temerina. Mi učestvujemo i kao ekipa i radimo protiv požarno obezbeđenje ove manifestacije. Sve preventivne mere koje smo mogli, mi smo preduzeli, zabranjeno korišćenje plinskih boca, zabranjeno loženje na asfaltu, loži se samo na čvrsto. Među nekoliko hiljada posetilaca, pažnju nam je privukla gošća iz daleke Rusije. Ja sam direktno došla iz Rusije na pasuljadu. Ovo je lepo, lepo vreme, lepa pasulj. Zadovoljna, zadovoljna. Puno svega. Puno ljudi, puno pasulje, puno sve. Posebnu čar ovoj manifestaciji daje i priprema humanitarnog pasulja, jer se sastojci za 3000 porcija mere u džakovima. To kažem da je 200 kg pasulja. Ako je 200 kg mešano hamburške slanine i kobasice i oko 150 kila raznog povrća, onda možete zamisliti koliko je to zahtjevno. Počeli smo u petak potapanje i ispiranje pasulja. To je prva operacija kad se startuje. Kad se ispire u par dobrih pod mlaznom voda, onda ga sipamo u takozvani ovaj mali kazančić od 3000 litara i kreće s takozvano bubrenje. I kuva se otprilike, pa, ajde da ne preteram, znači od 2-3 sata ujutru do 12, pola 1, 1 popodne. 1, 2, 3, 4, 5, bravo. Pa došao je red i za temerinske igre. Ovde nema neizvesnosti. Zna se ko je rođen spreman.
O, ajmo! Gledaj se! Još malo! Ja ću da idem papričicu. Dobro? Dobre! Okay. Andreja. Nisam imala šanse. Ali u glavnom takmičenju pali su i neki novi rekordi. Bio sam ovde i prošle godine. Pasio sam isto svetski rekord. Bilo je preko 14 metara. Ove godine je preko 17. U Stevenjski pasulj vežbamo, Bogu hvala. Svake godine sve veći napredak. Jako je lepo ovde, dobri su ljudi, dobra ekipa, dobri domaćini, tako da im hvala na ome. Dođite sledeće godine svi u Temerin, jako je lepo za decu, porodicu, druženje, prijatelje, svaka čast. Ajmo, posunice, gde ste? Pa vežbali smo nekad međusobno, nekad sa traktorče malo zakačimo pa vučemo. Ishrana, naša? Pa ne. Mi ujutru kad ustanemo, kad idemo pripreme, prvo ide po onim našim starim običaje, kašika meda, pa onda domaća kručka, jedno već, jedan, dva grada, pa maro slanine, pa doručak, meso i tako cijel dan. Žene, sve u redu. Za dobru atmosferu na Pasuljadi već godinama je zadužen glumac Goran Podlipec Lipec. Mi u Vojvodini nemamo kamenja, pa onda šta imamo, to bacamo, razumete? Znači, to su stari akumulatori i pošto je naša igra, onda su i naša pravila. Znači, dođe ovi neki sa strane i onda oni nama komentarišu, znate kao gde se baci akumulator, gde on padne, dotad se računa, kaže, kod nas ne. Ovo je naša igra, naša pravila, znači, računa se dok se dokotrlja. Videli ste i sami, znači, tehnika je slobodna, uglavnom se bacaju s ramena, bilo je raznorazni pokušaj u nekim prethodnim sezonama, ali evo ove, od ove se ustalilo bacanje s ramena, tako da danas smo bili na ivici svetskog rekorda, ali evo, zamalo. Postojale su nekakve ideje još za neka takmičenja, ovaj pijani penal se pojavio onako kao vrlo interesantna disciplina i tu smo u prethodnih nekoliko sezona smo imali takve situacije da mora i VAR čak da reaguje, da vidimo je li to baš bilo sve. Da li bio neki faul, onako neviđeni što bi rekli, ali za sad je bilo sve bez incidenata. Dok smo se mi igrali, Pasulj se krčkao po planu. Sada je trenutak da ga sa svojom ekipom, predvođenom kapitenom Perom, predam sudijama i onda jedva čekam da vidim kako su nas ocenili. Siguran sam da je naš pasulj bolji od Aninog, ali za svaki slučaj pripremio sam i jednu belu kovertu za članove žirija. Nije lako odabrati najbolje među više od 200 uzoraka, zato smo jednog od članova žirija pitali koji kriterijumi su presudni za izbor. Pa kao prvo, vizualno se gleda. Kao devojka se gleda, prvo se vide da je lepa. Posle vidimo da li je pametni ili nije, a tako isto je pasulj. Prvo znači treba da je lep, da je pasulj, da su raskovano ta zrna, da budu cela ali raskovana i onda i naravno ukus. Znači mora da je ukusan. I pasulj treba da je kompaktan, znači da ne bude da gore vodnikav, da dole bude gust. Znači jednako, ili što bi mi sudi rekli, svako jelo treba da ima lice i nališće. Znači kako lice, tako i nališće. Sve je jako važno. Sve, čak i vatra važna, i paprika važna, i pasulj važan. I važno je koje se meso stavlja. Većinom sam primijetio, ovde ljudi stavljaju dimljeno meso, ali eto, hoću da kažem da ne treba samo dimljeno meso da ide u pasulj. Treba da se stavi sveže meso, treba da se stavi kobasice, slanin obavezno ide. Da ne kažem ono kao ranije što je bila bez papka, nema pasulj. Andreja je poznat po fair i korektnoj borbi. Pokušao je da podmiti članove žirija, ali su ga oni, naravno, glatko odbili. Pre nego što žiri odluči da li je Andrejin ili moj pasulj bio bolji, red bi bio da ga i mi probamo. Mi pozivamo... Izvoli, to je za tebe. Hvala, izvoli za tebe. Prijatno. Da procenimo koji je po našem kriterijumu bolji. Ja ću odmah da sipam so, pošto ovo Anino je sigurno neukusno. Nisu lepi ti komentari, ajde fair malo borbe za početak. Gledaj. Mislim da će biti presudno na kraju ono što kaže žiri. A već smo rekli, papričica je tu. Sad sam našao još veću. I dok smo nas dvoje degustirali pasulj koji smo pripremili, žiri je proglasio pobednika ovogodišnje manifestacije Prosto ko pasulj. Pobednik
manifestacije Prostoko Pasulj 2024 je ekipa koja je dobila broj 056. I dobili smo zvaničnog pobednika ovogodišnjeg takmičenja u pripremi Pasulja, ekipu 2. maj iz Apatina. Organizacija je savršena, stvarno je lepo organizovano, odlično. Naravno, zanimalo nas je koji sastojak je bio presudan da Pasulj bude najbolji. Meso. Domaće, naše meso. Mislio sam da su Apatinci majstori za riblji paprikaš, ali su se pokazali i kao eksperti za kuvanje pasulja. Pobeđuju 2. godinu zaredom. A sada je trenutak da vidimo da li je bolji pasulj koji je pripremila Anina ili moja ekipa. Hajde, probamo, vidi. Ovo mi je neko bled. Ali ti je tu, probaj ti, plenti prednost. Ne mora da znači, ako je ružna devojka... Ako ćeš da padneš, bolje da padneš prvo ti. Da, ajde da padnem prvo ja, ajde kolega. Šargarepa pliva. Slanost. Slanost ima umereno, slatkost u šargarepi ima. Mislim da je malkice. Pasulj je raskuvan, pasulja nema. Drugi dele bogatije malo. Lepšu boju ima. Vidi, vidi, vidi. A i ovdje vidim šargarepa. Zove se palju pasulja, a ima pasulja. A ima pasulja, gledaj, vidite zrno, gledaj ga zrno. Lepo zrno. Lepo zrno. Vidimo. Kolega, ako se slažeš sa mnom, naravno mislim da će se složiti sa mnom, meni je ovaj bar. Čestitam, ne znam ko je pravi ovo, ja čestitam, stvarno. Ne mogu da verujem, pa ovo je namešteno. Yes! Prvo učešće i odmah pobjeda. Primamo pa čestitke, hvala u ime naše ekipe. Kao novi domaći. Sad će nam Tek sad je dobar. Kako ja sad da ugasim ovu ljutu papriku, pošto ja sad moram zbog toga da je kojede? Kako da ugasiš? Da ugasim sa hlebom. Hleb i mleko. Ne, to je vrh, to ne je ljutu ovdje. Ne bi rekla. Biće veselo, pasulj, paprika, mleko, hleb, sve. Jel može da se završi na ovom barčaku? Završila svaka čast, hrabar si, al altivar. Ti još jednom čestitam. Hvala. I neću se više kladiti sa tobom ništa. To ti je pametno. Ubija. Paprika je pojedena, pivo popijeno, a i mleko. Ostalo je samo da naši kapiteni kažu koliko smo pomogli ekipama. Pomogla nam je, radila je, ne možemo reći da nije, učestvovala je u kuvanju, u pripremi i sve ostalo. Pa mogu reći da je velik doprinos bio i da je ona bila ta presudna tačka koja je prelila čašu da pobedi vas. Pokazao se jako dobro, čak i dok smo pripremali pasulj, u seckanju, čišćenju, kao da ima iskustva sa prethodnim takmičenjem. Uklopio se jako lepo, tako da smo baš uživali sa njim. Opustili smo ga sa malo piva i tako da samo malo, možda jednu čašu, pa možda i dve, nisam ubrojio, ali je bio opušten, tako da nema šta. Jako lepo smo se zabavili. I Ana, evo nas na kraju naše temerinske priče koju ću ja pamtiti po onoj ljutoj paprici. Ja ću pamtiti po gostoljubivosti domaćina i po stvarno sjajnoj atmosferi. Mi smo bili danas na Pasuljadi, ali Temerin ima još mnogo toga da ponudi. Recimo, Park prirode Jegrička, obavezna lokacija na koju morate da dođete ukoliko ste u Temerinu i čarda u kojoj se možete osvežiti i odmoriti. A ja zakazujem sledeće druženje već u oktobru, kada se u Temerinu organizuje Fijakerijada, još jedna veoma posećena i odlično organizovana manifestacija. Pa se vidimo na ovom istom mestu možda vrlo brzo. Pozdrav od vašeg omiljenog tandema. Manifestacija Prostoko Pasulj nastavljena je tokom večeri koncertima na Temerinskom vašarištu, koji su trajali do ponoći kada je vatromet označio kraj druženja za ovu godinu.